Dragi gledalci, dobro vam došli u novu epizodu. Ovo bih hteo da vam pokažem kako izgleda analiza partije koju možete obaviti ovde na Lichessu, ukoliko igrate na Lichessu. Hteo bih još da napomenem da je, pored toga što je veoma važno igranje partija igranje šahovskih partija, isto tako je veoma važno ne propuštati te partije samo da budu odigrane, već ih i analizirati i izvući neke zaključke za neke buduće partije, to jest nešto naučiti iz tih partija. Naravno da ove blitz partije nećete analizirati koje ste igrali 5-6 minuta, nećete analizirati satima, ali trebalo bi ih malo pogledati, vidjeti gde i šta je moglo da se igra bolje. Pa ću vam pokazati na jednom primjeru kako to izgleda i kako možete da analizirate ovde na Lichessu. A vidite ovde okruženje, znači ovde smo uključili da nam napravi kompjutersku analizu, on je nešto izbacio neke procente, ali to vam neće mnogo pomoći. Znači piše da smo novosadski pacer igrao preciznošću 95%, protivnik 88%, previda nismo imali smo jednu grešku i 3 nepreciznosti. Evo možemo da kliknemo ovde da vidimo greška. On kaže da je greška bila u potezu top F1 u ovoj poziciji, a da je trebalo igrati odmah E4. Znači u ovoj poziciji, već ako ste gledali komentar onog videa kad smo igrali, ja sam već bio ovde dosta srećan jer ovaj pešak je na D6 i kao što vidite ovde kompjuter pokazuje da je prednost belog već prilično velika. Kažem, zbog tog pešaka, zašto taj pešak nam daje toliku prednost? Znači on ograničava već kretanje crnih figura, jer uvek neko mora da pazi, on je samo 2 polja od izlaska i naravno da nam on daje veliku prednost. Ovde, zbog čega je sad top F1 greška, možemo da vidimo, on je posle igrao potez F5, znači zašto je bilo bolje da igramo E4, da mu ne dopustimo uopšte da odigra F5, to jest, ako bi sad odigrao potez F5, verovatno bi mu ovde napravili slabog pešaka na F5, kojeg bi vrlo brzo i napadali, da, tako bi bilo. Znači, posle skakač E5, lovac C2 i sad prijeti top F1 i taj pešak bi bio slab. Znači, ovim potezom bi mu onemogućili da uopšte odigra potez F5, da, to je svakako bio bolji potez. Druge neke velike greške nismo napravili, nepreciznosti, ne bih sad ulazio u to su već sitne greške za ovako jedan cuger. Hajde da pogledamo po partiji. Znači igrali smo ovo otvaranje, nisam igrao s naročitim pretenzijama, ovde C4 i B3. Da. Sada sam u komentaru rekao da ne gubimo topa jer imamo D4, ali da, ovo nije naročito precizan niti ambiciozan red poteza za belog. I sada je on ovde odigrao DC4, meni se čini da je ovo već jedna strateška nepreciznost, zbog čega, znači ovom izmenom DC4 crni menja ovog svog pešaka praktično za B3 pešaka, što uvek utiče na to da jedna strana dobije prednost u centru. Znači ako vi izmenite ovog centralnog pešaka D5 za B3, naravno da ste pojačali poziciju protivnika u centru i sada beli već ima neku prednost u centru, mada ovaj centar još može biti napadan. Dalje su sledili neki normalni potezi. Ovaj potez, da, naravno, nije bio naročito dobar, jer skakač na E4 ne stoji loše, mada on nije stabilan i verovatno moj protivnik osetio da skakač bi mogao negde da odskoči i da taj skakač bude ugrožen, pa iz tog razloga pomerio svog skakača, ali mogao je da igra neke druge poteze dok god on ne bude napadnut. Znači, nema potrebe za ovakvim uzmicanjem za svaki slučaj, da tako kažem. Znači, ako budete igrali takve poteze za svaki slučaj, stajećete slabije. Znači, morate igrati aktivne poteze, pokušavajući da napadate protivnika i da ne uzmičete tek tako sa svojih dobrih pozicija. Znači, posle skakač D6, ja sam igrao dama B3, mogu da odbranim svoje C4, on je sad napao meni i na D4, ja sam odlučio ovde da se malo razvijem. Ovaj potez mi isto malo pomogao jer mi je malo učvrstio pešačku strukturu, otvorio A liniju,
I vidite, ovde sad već kompjuter kaže da beli ima solidnu prednost 1,3. Ja sam odlučio da uskočim na E5, ovde sećam se malo nećkao zato što sam prvo mislio da mi visi pešak na E2, ali onda sam video da posle L2, recimo top E1 i ovaj lovac nema polja, ako bi igrao lovac H5 mogu da igram G4 i ako uzme na E5, D5, lovac G4, ED6 čak i na lovac B2 top se spušta na 7. red. Naravno da ja ovo sve nisam video za vreme partije, prosto sam video da će lovac biti u velikoj opasnosti i uskočio sam na E5 posle par sekundi. On je uzeo na E5 i ja sam ovde, sećam se, napomenuo da ovaj skakač praktično ne visi jer je vezan i on nije morao sada da uzmiče odmah tim skakačem, ali je odigrao potez skakač C8, opet neka mala greška za njega. Ja sam sad igrao potez top F1 da branim ovog pešaka, međutim još uvijek nisam morao da ga branim i to je istina, znači ovde je bio bolji potez odmah da sam skočio skakačem na E4 sa vrlo nezgodnom pretnjom skakač C5. Znači u ovoj poziciji beli stoji mnogo bolje, zato što je skoro završio razvoj svih figura, crne figure su pasivne, ovaj lovac je dosta ograničen, ovaj skakač je slab dok ne dođe na neke bolje pozicije, znači trebalo odmah igrati skakač E4, C1, skakač C5, jer recimo ako prihvati ovu žrtvu, ako dođe ovde onda bi mogao da igram skakač C5 sa napadom na B7 i na D3, a nema, ako dođe ovde takođe mogu da igram verovatno potez skakač C5 i vrlo teško je odbraniti ovo, jedini način bi bio ovaj. Ali sad mi pada na pamet čak i neke kombinacije tipa skakač B7, top B7, lovac C6, top D7, gde ćemo na kraju osvojiti taj kvalitet. A usput smo uzeli dva pešaka i verovatno da beli stoji dosta bolje. Kompjuter predlaže jedan ovako zanimljiv potez da ne dozvoli crnom ni da rokira. Da, u svakom slučaju top E1 nije bio neophodan potez, znači bolje je bilo odmah skočiti skakačem na E4. Ovde sam sad video da on želi da dođe naravno skakač D7 napadajući mi na E5 i da dovede skakača na C5, pa sam iz tog razloga odmah stavio svog skakača u centar. Na konj D7 smo branili pešaka koji je visio na E5 i on je igrao potez lovac F5, top ED1, skoro prva linija ili prva linija kompjutera, znači u ovoj poziciji skoro sve bele figure rade poprilično dobro, ovaj top radi po A liniji, ovaj top na E1 nije aktivan i igram potez top D1, pomalo napadajući ovog skakača. Ako bi sad napravio rokadu, mogu bi već neke kombinacije da probam da sprovodim, da odvučem ovog lovca, ali u svakom slučaju poziciono koristan potez, stavljam lovca na liniju. On igra A6 da bi mogao da pomeri tog svog topa. I sad sam igrao lovac A3. Nisam želao da mu dozvolim da uopšte napravi rokadu, da visi taj pešak na E7, a i lovac na B2 mi se činilo da više nema potrebe tu da stoji. Možda sam mogao odmah da igram top D2, ali dobro, to sad su neke nijanse. I on je sad... vidimo, ovde po kompjuteru on ništa nije napomenuo, mada vidite da se prednost sad smanjila sa top D2. Znači, crni očigledno želi da uništi ovog skakača i da odigra onda E6 i da posle izmeni crnopoljca, eventualno stavi konja na C5. To mi je bilo jasno za vreme partije, ali ja sam odlučio ipak da to ignorišem, a bilo je bolje igrati ovako. U čemu se ovde radi posle ovog poteza, on više ne može da pojede na E4, mada mi sad brine možda lovac C2, pa visi pešak na B3. Recimo možda otera prvo tog skakača pa da igra ovaj potez, sad kompjuter je ovde izračunao da to ne radi, zato što bi mu visio na B7, međutim mene bi to malo brinulo da je verovatno za vreme partije, pa sam odlučio da igram potez top D2, malo slabiji, L4 uzo i E6, da, i sad sam ovde mogao da igram, da, ovo je zaista bio bolji potez, lovca staviti na D6, ja sam ovo par poteza kasnije uradio,
jer ako on sad uzme na d6, imam veoma jakog pešaka na d6, da, to je bilo bolje nego ovo što sam ja uzeo na f8. b4, da, nisam želeo da mu dopustim skakaču da dođe sada na c5. Rukada i skoro da je došao do jednake pozicije. c5. Da, vidio sam sad da želi da igra potez skakač b6, pa na c5 da dođe skakač d5 i zbog toga sam igrao c5. Međutim, on je mogao s druge strane da proba da aktivira skakača i to je bilo pravilno. Posle f6 praktično da moje prednosti ne bi ni bilo više. U ovom momentu kompjuter predlaže neki potez lovac f3. I šta je smislio na konj b6? Aha, jednostavno da se skloni sa linije. Dosta neobična odluka da igram ovako, mada on verovatno želi kasnije da gurne sam b5. Zašto je sklonio topa? Ne želi da gurne c5 jer bi se onda skakač uselio na d5, nego igra ovako skromno sa željom da kasnije verovatno gurne b5 i oživi ovog lovca i ovog topa, otvarajući ili dijagonalu ili a liniju. Ja sam igrao c5, da, i sad zaista posle f6 to bih verovatno morao da pojedem i onda posle skakač f6 skakač dolazi na veoma lepu poziciju sa jednakom pozicijom otprilike, da. Moj protivnik je napravio grešku, sad skakač b8 jer taj skakač nema baš neke perspektive. I posle top d6 je uzeo na d6 i sada je moja prednost porasla poprilično. Jer moj pešak na d6 je veoma moćan, rekao sam već zbog čega, znači ograničava crne figure koje uvek neko mora da pazi na njega i osim toga on je 2 poteza do promocije. Ja ponekad govorim mojim učenicima da ovaj pešak više ne vredi kao jedna jedinica u razmenama, već kad dođe na 6. red ili 7. on već vredi 3-4 pešaka, tako da je ovde prednost beloga zbog tog pešaka velika. Ovde sam odigrao lovac d3 sa željom da probam da odigram i e4, e5. I sad je on pokrenuo ove pešake. Ovu poziciju posle top f1 smo već malo analizirali. I posle f5, e4 on je ovde imao priliku da... Pa i došao je do kontre igre, da, ovo nisam stigao da kažem u komentaru, ali često sam se plašio baš ovoga podrivanja, jer sada mi ruši ovu celu koncepciju, ako mi padne ovde c5 pešak, onda će ovaj biti ne više jak nego slab, i to je bila greška, zbog toga je kompjuter pisao top f1 da je velika greška, on je želeo da topa drži na a liniji, da ne bi mogao baš ovakav prodor da se napravi, znači ovde da je odigrao a5, stvari bi se potpuno zakuvale i možda bi crni preuzeo. Kompjuter piše da je pozicija jednaka, da posle poteza lovac g2 i na ab da vidite uništimo ovog skakača dok je još tu, ali u svakom slučaju a5 bi bilo vrlo neprijatno, ne znam kako bi se partija dalje odvila. I posle skakač f6, lovac g2, da, ja sam ovde želeo da sprovedem taj f5, mislio sam da li da odigram odmah ili ovako, posle g5, lovac g4, ponovo greška. Moja ideja je bila da ga namamim da odigra potez skakač f4 i da onda odigram h4, to sam i vidio za vreme partije, ali ovde kaže da je bolje bilo staviti lovca na ovo i na ovaj potez, samo ga prebaciti ovamo. Pešak je odbranjen. I sada je plan verovatno isto nekad h4 ili polako popraviti poziciju. Da, sad više a5 nije opasno jer c5 pešak nije ugrožen i beli stoji dosta bolje. Ali čemu je ovde bio problem? Trebao je, kaže, da dođe ovde. Aha, sa idejom da stavi skakača na d5 verovatno. Ako igram lovac f3, top e8, isto ovaj top preti da uđe negde po ovim poljima. Ako bi ja probao možda kralj f2 da mu ne dozvolim, top e5, tako je visio ovaj pešak sa odličnom kontraigram crnog. Da, ovde je trebalo stati tim konjem na f6. On je došao na f4 i posle h4 ovde je još napravio veliku grešku. Znači trebalo je svakako recimo zadržati poziciju skakača na f4 sa h6 i ovog pešaka odbraniti na g5 jer posle h5, hg, dva pešaka prolaze u damu i pozicija je izgubljena.
Dobro. Eto, ovako izgleda jedna analiza, znači ne treba da potrošite više od nekoliko minuta da vidite gde je trebalo igrati bolje. Eventualno bih vam napomenuo da je vrlo važno u otvaranju da probate da popravite vašu igru, da ne biste pravili jedne te iste greške i ponavljali, recimo da razvijate figure na negde pogrešno polje ili na pogrešan način ili da se pogrešan način borite u centru. Zbog toga je dobro da pogledate sve vaše partije. Znači, ovde sam vam pokazao neke od tih pomagala koje imate i na lichessu, koje sasvim dobro mogu da vam otkriju vaše greške. Eto, toliko u ovom videu, pozdravljam vas.